Da li vas je nekada okolina gledala drugim očima samo zbog toga što ste se u nečemu razlikovali? Kako ste se osjećali kada vas neko osuđuje, a da pritom ništa o vama ne zna? Koliko puta ste vi bili nepravedni prema drugome, jer se oni razlikuju? Svetski je dan borbe protiv HIV-a. Kakav je život HIV-pozitivne osobe u Srbiji i da li ih ovo društvo i država razumeju i na koji način skrenuti pažnju na njihove probleme? Gosti Probudi se su HIV-pozitivna osoba koja je javno izašla sa svojom dijagnozom. Moj gost je Đurica Stankov ovde u studiju, a uživo nam se u program javlja predsjednik udruženja Potent Bratislav Prokić, koji čini svaki dan u tih 365 dana da ovim osobama olakša život. Mi mediji, moram da priznam da to činimo samo ovog jednog dana. Dobro jutro, Đurice, i dobro jutro. Bratislave, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa, dakle, Đurice, kako ste odlučili da javno istupite i koja je to bila prelomna tačka kad ste rekli ne, ja sad više ovo neću da krijem za sebe, za svoje prijatelje, porodicu, nego ću javno govoriti i o ovom. I možda nekom i pomogne. Pretpostavljam da je to bio motiv. Pa ja sam imao još pre toga jednu tačku koju bih ja nazvao prelomnom, kada sam igrom slučaja, možda nekom srećnom okolnošću, bio sam neko ko je svoj HIV status otkrio bukvalno na vreme. Da, to je u nekom najranijem, dok je trajala inkubacija. Kako je došlo do toga? Kako se desila ta slučajnost? Toliko ste se baš u tom trenutku testirali? Obzirom da sam se ja bavio takvim poslom u prošlosti koji je zahtevao redovno testiranje, ja sam dobio tog trenutka rezultat koji je bio negativan, ali me je doktor rekao da postoji sumnja, obzirom da se na kraju tog testa u laboratoriji pojavljuje neka aktivnost. Nisu sigurni šta je, može da bude i neka prehlada ili da sam popio neke lekove prethodnih dana, tako da bih morao da u stvari ja ponovo uradim potvrdni test. Kada sam uradio ponovo, isti je rezultat bio. Ja sam u stvari prošao čitavi 6 meseci iščekivanja dok nisam konačno dobio rezultat da sam HIV pozitiv. Kako izgleda tih 6 meseci? Tih 6 meseci su mi bili najteži u stvari, u čitavoj ovoj priči, jer sam tada, ne razmišljajući o tome da ću doživjeti ono što sam doživeo, prosto svim svojim prijateljima, saradnicima, najbližima rekao da se nalazim u periodu takozvanog prozora, najverovatnije, da sam na pretragama, da još nije sigurno, i tada sam po prvi put, kada bih legao da spavam i kada treba čovjek da se opusti, u stvari tada kreću najstrašnije misli, čovjek optužuje samog sebe. Zašto nisam bio pažljiv, zašto nisam vodio računa? Zašto sam bio mlad, zašto sam bio lud, neodgovoran, zašto nisam uvek koristio zaštitu, nego sam prosto želeo više da uživam, kao što to većina mladih žele. I nažalost, ipak rezultat je bio pozitivan. U tom periodu svi ti prijatelji i saradnici i poznanici kojima sam rekao, već tada su totalno isparili iz mog života, pobegli kao opareni. I ne samo što su pobegli, nego to je nekako u našoj psihi, da prosto to nešto što je nepoznato, nešto što nije svakidašnje, da prosto to prenesemo. I sad svako kada je preneo, to je priča. Kada sam ja dobio nakon 6 meseci konačno rezultat da sam HIV pozitivan, ja sam u mom okruženju i tamo gde se krećem već imao AIDS, već sam umirao i već Bog zna kakve priče su se raspredale. A to je koja godina u pitanju? To je 2003. negde ovo vreme. Da, dakle, pre 17 godina. Pre 17, pa ja kažem da polako ulazim u punoletstvo i zaista sam svašta lepog i svašta manjeg lepog doživeo. Ispostavilo se da će taj moment biti dobar, što prosto ti prijatelji očigledno nisu bili pravi prijatelji. Pojavili su se neki novi, neki koji su mi pružili ruku u tom trenutku kada nisam znao ništa. Znao sam osnovno kako se HIV prenosi, pa očigledno ni to nije bilo dovoljno da budem dovoljno odgovoran prema sebi. Ali, zahvaljujući tim novim ljudima koje sam upoznao na infektivnoj klinici, kasnije odlučujem da otvorimo svoje udruženje, AS Centar za osnaživanje mladih koji žive sa HIV-om, kako bismo pomogli svim ljudima koji kada otkriju HIV status prosto nemaju kome da se obrate, a imaju milion pitanja. E pa to ćemo upravo pitati Bratislava, jer ova priča koju smo sada čuli od Đurice je nešto što ste čuli na stotine puta i jel svi prođu kroz iste ove faze i pre svega me interesuje je li okolina svih ili mahom svih se na isti način ponese? Dobro jutro, nadam se da se čujemo. Da vam kažem, neki ljudi znaju da su u riziku i testiraju se i nažalost neki kažu da očekuju samo trenutak kada će taj rezultat biti pozitivan. I ono što je razlika između nekog koji je dobio HIV samo zato što je imao jedan nezaštićen seksualni odnos ili nekog koji je imao onako 20 ili 100 nezaštićenih odnosa, jedina razlika je faktor sreće. Ali ono što, zašto je tako prihvatanje kako jeste? Pa zato što osobe, u stvari građanstvo, šira populacija ne zna osnovne činjenice o HIV-u. A najvažnije jeste da ukoliko saznaju i ukoliko se leče, ukoliko uzimaju antiretrovirusnu terapiju, osobe sa HIV-om već nakon mesec, dva dana više nisu infektivne, odnosno ne mogu čak ni seksualnim putem preneti HIV. I to je sada naučno dokazana činjenica oko koje postoji konsenzus. I ja mislim kada bi svi znali to, da bi bilo manje diskriminacije. Paradoksalno, osoba koja ima HIV bi vam bila sigurniji partner, sigurno ne biste mogli da dobijete od nje HIV, za razliku od neke za koju ne znate kakvog je HIV statusa. Što znači da je diskriminacija samo posljedica neznanja, jedne ignorantnosti u našem društvu. A koji vid, Đurice, diskriminacije ste doživeli? Dakle, koji su vas najviše povredili, dakle, ispričajte mi situacije, neki odnosi, gde onako niste mogli da verujete koliko ljudi znaju da budu beskrupulozni i koliko postoji odsustvo empatije? Ima jedna situacija koju ja retko pričam, jer prosto kad god se setim ne bude mi sve jedno. Gde nisam direktno ja doživio diskriminaciju. Prosto javnost će znati, upoznate je sa porodicom Bančić iz okoline Leskovca. To je jedna romska porodica, oba roditelja su HIV pozitivne i imaju već peto zdravo dete rođeno. I prilikom rođenja tog petog deteta, obzirom da majka HIV pozitivna ne sme da doji svoje dete, nego mora da mu se daje posebno mleko u prahu, oni, obzirom da su siromašni, da nisu imali prihoda, 900 i nešto dinara je u to vrijeme, pre par godina, koštalo to mleko, nisu imali da kupe i onda je moje udruženje prosto pokrenulo jednu opštu akciju na čitavoj teritoriji Srbije da se prikupe sredstva za te ljude. I ono što je, recimo, paradoksalno, ja kada sam otišao u određenu kliniku gde je žena bila sa bebom nakon porođaja i nosim onako pune kese onog mleka u prahu i ulazim tamo i sestra jedna koja ide meni u susret vidi sve to i onako sa osmehom, radosna, srećna, jer vidi da neko donosi toliko puno mleka. I ja u tom trenutku kažem, došao sam za malog Bančića, sam doneo ovo mleko. Istog trenutka je njen oblik lica, njen kompletan izraz celog tela se promenio, da prosto uplašila se od onih kesa i onog mleka koje sam ja nosio. Onda možete da zamislite kako, ne mogu opisati kako sam se osjećao, a kako se osjećam kad ja doživim to, a doživim tako što najčešće, obzirom da ja pored HIV-a, kao i svaka druga zdrava osoba, se razboljevam od nekih drugih bolesti. Tada ne mogu da idem na infektivnu kliniku da se lečim, nego moram da idem kod stomatologa, oftalmologa, hirurga, ortopeda. Kod doktora opšte prakse u krajnjoj liniji, dobro. I onda negde je logično, i meni savest nalaže, neka moralna odgovornost i profesionalna na kraju krajeva, da kažem svoj HIV status. Nažalost, u većini slučajeva, zvanično Batutovo istraživanje kaže da čak 63% lekara ne bi uopšte razmišljalo da pruže podršku HIV pozitivnoj osobi. I to je zaista tako. Dakle, lekari ustuknu, lekari se ne osjećaju komotno da pruže zdravstvenu... Upravo zato, samo zbog neznanja. Ne zato što oni ne žele da pruže, nego prosto strah. Strah usled neznanja. Ja sam često pričao sa lekarima, obzirom da konstantno sam uključen u nacionalni odgovor i znam da oni, recimo, kao i u osnovnoj školi kad mi učimo o anatomiji pa dođemo do onog seksualnog dela, pa muškarci idu na fizičko, a devojke ostanu nešto. Tako je bar bilo u mojoj školi. Tako i o tome. Prosto to je jedna lekcija, jedan dan se prođe i to prosto nikome nije bitno. Svako gleda granu oblasti zbog koje je u stvari... Da. A Bratislave, koje su to zablude? Koje su to stereotipi? Ovo sada što je Đurica rekao, to izgleda da ljudi strahuju od susreta, od dodira, od pozdrava sa osobom koja je HIV pozitivna. Da. Ali upravo ono što sam rekao, dakle, trebalo bi lekari da se plaše, odnosno da primenjuju iste mere zaštite prema svima. Jer neće ih ugroziti osoba koja uzima terapiju, koja ima nemerljiv broj virusa u krvi, znači 0, i samim tim nije infektivna. Čak i da se desi neki akcident, postoji i terapija koja se daje dan posle. Dakle, i osobe koji su imali neki nezaštićen seksualni odnos. Ukoliko se jave u roku od 48 sati i otpočnu sa tom terapijom, a mi u Potentu im pomažemo da dođu do te terapije koja nije baš toliko jeftina, ali imamo jedan fond kojim pokrivamo to, tako da osobe koje su imale nezaštićeni seksualni odnos ili lekar koji se ubao možda na iglu, u roku 48 sati može da uzme terapiju koja će sprečiti inficiranje HIV-om. Pritom, ukoliko osoba sama pije terapiju, nema uopšte rizika od bilo kakve zaraze. Čak, kažem, ni seksualnim putem, niti se može preneti sa majke na dete. Osobe sa HIV-om danas žive potpuno istovetno, kao i sve druge osobe, imaju isti neskraćen životni vek. Terapija se lako podnosi, dostupna je, ali najveći problem zbog čega i dalje umire ljudi od AIDS-a jeste što se ne testiraju, zato što ne otkriju na vreme, zato što onog trenutka kada otkriju možda su već prisutne neke oportunističke infekcije i rizik po zdravlje i život je onda veliki. Dakle, ne samo ta sekundarna prevencija, a to je uzimanje antiretrovirusne terapije i sprečavanje daljih širenja virusa, nego je bitna i ta primarna prevencija. Mi smo zemlja sa najmanje prodatih kondoma, dakle, u Evropi, ja mislim, ali definitivno u Srbiji se manje proda kondoma nego u jednoj Makedoniji. Dakle, mi ne koristimo zaštitu, mladi ljudi zaista ne znaju, nisu učili u školama, mi nemamo seksualno obrazovanje. Dakle, mi sada u Potentu pokrećemo jedan pilot projekat seksualnog obrazovanja u Nišu da napravimo neki program koji će zadovoljiti potrebe i učenika i roditelja i nastavnika, jer znamo da upravo roditelji su glavni protivnici uvođenja seksualnog obrazovanja u škole, a to je jako, jako neophodno. I ono što na kraju, u smislu te primarne prevencije, hoću da kažem, dakle, Potent radi testiranje u Beogradu, u Nišu i Kragujevcu i ljudi danas treba da se testiraju. Danas je 1. decembar, to je negde tradicionalno. Svi zavodi, instituti za javno zdravlje, gotovo svim gradovima, rade svakog dana i besplatno je i anonimno testiranje i na HIV, i na hepatitis B, i na hepatitis C. A Potent testira u Beogradu, Nišu i Kragujevcu. Imamo dana i može da se zakaže termin na sajtu. Danas nam je free dan otvoren za sve. Inače, sifilis, epidemija nam se vratila, dakle, jedna potpuno zaboravljena bolest, ali jedna vrlo opisna bolest. Kad kažete vratila, na šta mislite? Pa vratila nam se, mi smo prošle godine u Potentu imali 37 otkrivenih slučajeva sifilisa, ove godine imamo 45. Ukoliko, znači, ne znam da li se trudnice testiraju, a trebalo bi da se testiraju na sifilis, jer znamo da ukoliko neka majka ima sifilis, može da rodi plod sa oštećenjem. Dakle, mi se samo sada bavimo koronom, ali u stvari nakon ove epidemije ćemo imati epidemiju polnih bolesti zato što su ljudi pod stresom, ulaze u nezaštićene seksualne odnose, i pokušavaju da taj stres na taj način kanališu. Dakle, sada imamo epidemiju jednog rizičnog ponašanja, ali se jako malo o tome otvoreno govori. Da, evo, malo pre Bratislav rekao, nekom se desi jedan nezaštićen odnos, a neko samo čeka trenutak kada će se to desiti, dakle, ide na sreću. Koliko, sa čim ste se, dakle, sa kojim pričama se najčešće susrećete? Jer ljudi kreću te pretpostavke, pa može da mi se desi, ali nadam se da neće. Znate kako, Svetska zdravstvena organizacija je punih 30 godina govorila, i negde jeste, da su grupe u povećanom riziku, muškarci koji imaju seksualne odnose sa muškarcima, osobe koje se bave seksualnim radom ili gej osobe ili korisnici heroina koji ubrizgavaju heroin. Jer, sad zašto? To treba objasniti ljudima. Nije dovoljno reći samo neko je, kako bi to naši ljudi rekli... Zašto je svaka od tih ciljnih grupa? Zašto je pod rizikom? Zato što upražnjavaju analni odnos, na analnom završecu su nervni završeci, često dolazi do našem oku nevidljivih, ali dolazi do povreda. Da, do mikrokrvarenja u stvari. Seksualni radnici, pa oni bivaju plaćeni za onu uslugu koju nude i tada nisu mogućnosti da biraju da li će imati seks bez zaštite, sa zaštitom, primorani su na razne narkotike, na alkohol, na sve ono što negde taj, kažemo, bavljenje seksualnim radom nosi sa sobom. I sa treće strane imamo ovu treću grupaciju koja je u najvećem riziku, to su korisnici metadona, jer oni često usled nedostatka sterilnog pribora razmenjuju jedan isti špric i jednu istu iglu, ih više. Zato u Srbiji postoji program koji svih ovih godina lepo funkcioniše, program smanjenja štete, i deli se ljudima sterilan pribor. A samo da vas pitam, oprostite, pa ćete nastaviti. Dakle, sve te grupe koje ste naveli, oni i... Su u povećanom riziku. Oni su u povećanom riziku, ali prema njima imamo stereotipe i mimo HIV-a. Dakle, je li to u stvari razlog? To je najveći razlog zašto osoba sa HIV-om ne želi da otkrije svoj status. Jer prvo što će neko pomisliti je da ta osoba je pripadnik jedne od tih grupa. I sada Svetska zdravstvena i svi mi koji se bavimo HIV-om pokušavamo već 10 godina da promenimo svest, ponovo da promenimo svest, da kažemo da ne postoje rizične grupe, jer zaista vreme je pokazalo. Mi danas slavimo 40 godina od prvog slučaja HIV-a. Vreme je pokazalo da samo rizično ponašanje, odnosno seks bez zaštite sa nama poznatom ili nepoznatom osobom uopšte nije bitno i kao što je Braca rekao... Ili homoseksualni i heteroseksualni. Jeste, upravo tako. Na globalnom nivou se ta slika menja. Sad najviše imam među hetero zajednicom. Kod nas je to ista slika zato što naša statistika nije tačna. U smislu da kod nas samo ljudi u riziku se testiraju. Razumete? I onda je logično da samo među tim grupacijama se i otkrije. Kad bi se i drugi testirali, onda bi se ta slika statistike totalno promenila. I ono što je bitno da naši gledalci znaju, često greše mladi ljudi, oni misle da kao i sve druge seksualne prenosive infekcije ti nakon par dana ili nedelju, dve imaš neke simptome pa vidiš da je došlo do neke infekcije. A koliko prođe od tog nezaštićenog odnosa do trenutka? HIV infekcija može da traje 10 do 15 godina bez ikakvih simptoma. Kod određenih osoba može da se pojavi nešto poput blagog gripa, blage dijareje, blage temperature. Mi, obzirom da imamo takav mentalitet da se sami lečimo i da konstatujemo da je nešto blago. Dakle, od nezaštićenog odnosa može da prođe 10 ili 15 godina, pa tek tada da imamo neku od ovih manifestacija u vidu gripa ili prehlade. Ne, u tom periodu može da se desi, da. Evo, Bratislav, u nekoj nedomici, Bratislav, imate da dodate nešto? Pa da, rekao bih da u toj primarnoj infekciji, dakle, osoba kada dobije HIV, mogu da se dese neki simptomi slični gripu. Međutim, onda dolazimo u tu jednu asimptomatsku fazu koja može da traje 10 do 15 godina, ali u proseku je to 10 godina. Ali onda se pojavljuju simptomi oportunističkih infekcija i kancera. Tada već, kada se jave prvi simptomi, već je osoba u jednom riziku i to može da se završi smrtnim ishodom. Dakle, jako je važno da osobe, znajući da su imali neki nezaštićeni seksualni odnos, već nakon tog perioda prozora od 6 nedelja se jave i da odrade test i da budu sigurne da ukoliko nisu imale, dakle nisu dobile HIV infekciju, mogu da preduzmu dalje neke mere i to u savjetovalištu radimo i dajemo kondomi, prezervative, to jest lubrikante i tako dalje, da se zaštite. Ali ukoliko se ispostavi da je tu prisutna HIV infekcija, da što pre krenu sa terapijom kako bi se očuvao imunni sistem, jer znamo da osoba ukoliko otkrije u 20. godinama i to u nekoj fazi kada nije oštećen imunni sistem, sa tom terapijom može da živi 50 i više godina. Dakle, dolazimo otprilike do tog nekog prosečnog životnog veka i to onda znači da osoba se ni po čemu neće razlikovati od bilo koje druge osobe. Jedino će se razlikovati od tome što će živjeti u jednom društvu koje to još uvek ne razume, ali mi upravo radimo na tome 24 sata, 7 dana u nedelji da dižemo svest i ono što radimo i u Potentu na društvenim mrežama, smo stalno prisutni, snimamo spotove, snimamo edukativne materijale. TikTok je jako važan, neka nas mladi zaprate jer tamo imamo neke edukativne materijale. Zaista nekako televizija više nije medij koja se obraća mladim ljudima koji su zaista sada ostavljeni sami sebi. Oni o seksualnom obrazovanju, seksualno obrazovanje stiču na porno filmovima, a ne dakle u školi, o tome se ne priča na televiziji, na televiziji se priča neka visoka politika, ali ono što jeste problem, znači društvene mreže, tu je ključ i tu mi pokušavamo kao udruženje da delujemo i da podižemo svest i da kažemo, ako si imao nezaštićeni odnos, jedan sa osobom nepoznatog HIV statusa, testiraj se. Testiraj se na vreme. To je najvažnija poruka koju možemo danas da prenesemo. Iako otkriješ, to neće biti ništa strašno. Ništa ti se u životu neće promeniti. Moći ćeš da putuješ, moći ćeš da studiraš, da radiš, bilo koji posao, se baviš sportom, da budeš zdravstveni radnik. Imamo ljude koji žive sa HIV-om, koji su hirurzi, koji su oftalmolozi, zubari i tako dalje. Dakle, ne postoji nikakvo ograničenje danas da neka osoba koja živi sa HIV-om bude tretirana, da bude drugačije i da bude tretirana drugačije. To je ona poruka koju treba da pošaljamo svima, da jednostavno izbrišemo više te granice između pozitivnih i negativnih, nego svi zajedno da se borimo protiv ove epidemije koja, za razliku od COVID-a, koja je goruća epidemija sada, HIV epidemija sporo dogoreva. Ona već 40 godina gori i nikako da krene na dole, da se spušta. I ja na kraju, mislim, moram da kažem, u Srbiji postoji savremena terapija za HIV. Dakle, lekovi koji su identični onima koji se uzimaju u najrazvijenim zemljama. Ali čekamo već 2 godine na najnovije lekove u fondu. Znači da smo kao društvo zaboravili na osobe koje žive sa HIV-om čak i institucionalno. Dakle, COVID je toliko važan da ne mogu da se sastanu i da donesu da stave te lekove na listu koji su, by the way, uzgred rečeno, jeftiniji od ovih lekova koji sada ljudi koriste. Dakle, bilo bi čak i uštede. Dakle, jedna prosto nemarnost ili mogu kažem prosto preokupiranost COVID-om nam je potpuno pomerila fokus sa HIV-a i sa polno prenosivih bolesti i sa seksualnog i reproduktivnog zdravlja. To treba da se promeni, to je suština. Pa nadamo se da ovakvim razgovorima menjamo tu sliku. Dakle, jeste poražavajući, evo Bratislav, poražavajući je podatak u stvari da tek koliko osoba u Srbiji je javno izašlo sa ovom dijagnozom i podelila 3 osobe. Da, 3 osobe su samo izašle javno sa ovom dijagnozom, a ima registrovanih 3.000, je li tako? Oko 3.500 i mi smo negdje jedina zemlja u okruženju, ja mislim, koja ima osobu koja javno govori o HIV-u. Mada sam čuo da se ove godine pojavio još neko, valjda u Bosni, što pozdravljam. Treba izaći. Treba izaći jer ja sam svestan da sam ja bio neodgovoran i da sam napravio jednu životnu grešku, ali sam naučio mnogo toga i moj život se promenio kud i kamo nabolje. ne samo da se promenio nabolje, nego prosto imam nove prijatelje, srećan sam, imam ono čega sam se kao mlad u tom trenutku kada sam saznao bojao, neću imati seksualnog partnera više. Moj partner, evo, 10 godina živimo zajedno, on je zdrav. I to je najveća sreća kada prosto i ono što govorite i ono što zastupate zaista i živite srcem i dušom. Prosto nije vam to aktivnost, nego to radite i ne razmišljajući o tom. Da. E pa hvala vam, Đurice, i na ovom gostovanju. Bratislave takođe vama. I evo, dakle, obećavamo da nećemo čekati ponovo tek 1. decembar da pričamo o ovoj gorućoj temi. Hvala još jednom. Hvala.